kamer dvoje mesta. Pali svetlo. Čoveče, shvatite, nas čeka turneja. Dubrovnik, Mr. Jenkins, Mondovizija. Ali ovo vazdušno snimanje može samo da vam koristi. U redu. Pokušat ću još jednom sa Brenom, pa ako ona pristane, ja... Evo zima će, ti se ne javljaš, nit mi dolaziš, nit me pozdravljaš, pisala sam ti, tiho patila, pisma su se. Flautom, to je Bale, Brenin mom. Pa šta? Pa dobila sam od njega sliku. Da sam sredio stvari. Da, da, da. Znate kada će Brena stići u Dubrovnik? Načno. Nikad. Za svi život svoj promenio, nekom drugom ti oželio. Što me nisi duže čekao, što mi nisi ništa rekao. Zaustavite šareni autobus, ne vidimo se registarski broj. Zaustavite raketu. Bilo je! Bilo je, bre, čuješ ti? Zvadi ti te mačak iz ušiju. Bilo je, čuješ? Bilo je, čuješ? Zovete komandir. Čujemo, brate, šta vi ćete toliko, otkrivate nam položaj. Zaustavite raketu. Kakvu raketu? Pa jedan jedini autobus je prošao. Prošao jedno, koliko je? 1000 kilometara na sat. Lezi! Spavaj! Jeste vi vidjeli znakove upozorenja? Ja... Dozvolite da se predstavim. Svetislav Jovanović, menadžer Lepe Brene i Slatkog Greha. Što mogu da učinim za vas? Ja, možemo da dobijemo autogram od Lepe Brene. Ja sam Gaga, on je Miliwe. Drugarica Lepa Brena spava. Umorna je, znate, spava. Spije. Komandir kaže, vozili ste 1000 kilometara na sat, ali nema veze, samo da dobijemo 2 autograma, moja. Ne može, autogram može slikica. A kad se vratimo, onda i autogram. Ovaj, pozdravite od Gage. I od Milivoja. Ja sam Milivoj, mislim...
Ej, znaš šta, Gile, a ti bi stvarno mogao da voziš i malo sporije. Pa kad vozim sporo, vi kažete brže. Kad vozim brzo, vi kažete sporije. Pa kog da slušam? Si muzo verovaj. Uzo sam samo slike. Kakve slike? Brenine slike. Pa si uzo za mene jednu. Za mene, si uzo jednu. E, žao mi ovog puta samo za nas dvojicu. Ovo sam pismo našao kod Tanje na krevetu. Dragi tata, ja odlazim sa mojim baletom, tako je sudbina htela. Šta ćeš to, tata? Ovu sramotu sam u krv može da spere. Tata! Jeli, a balet danas opet zakasnio? Pa izgleda uvati opet neku mačku. To se više neće tolerirati. Ne, ne. I ljudi, otkud odjednom tolaka navala njega? A mene nijednom neće. Pa Žile, ja pustili Bubu kako je Bale Brenin frajer. Kao ona crkava za njim, a on ju uopšte ne šljivi. A zamisli, sada ne može da se odbrani od riba. Da, da. A zato mene u zadnje vreme nešto tako sažaljivo gledaju. Ti nisi normalna. Nisam normalna, zato što te volim. E, mala, dogovorili smo da će biti dobra, pazi na put. Dobro, u redu, bit ću dobro, samo veći da ćeš da me voliš. Obećavam, molim te, samo gledaj napred i drži volan s obe ruke. Dobro. Me. Šta da radim, zvesta na sad, smanji bar na 80 pa ću te ljubim. Ko će da me poljubiš? Drži volan! Poljubi me sad! Joj, znaš šta ću da uradim u tom baletu kad ga uvatim? Znam, tata. Ne znaš, ajde, brže! Nemoj, tata! Šta, nemoj, tata! Izbušit ću peku repu! Ma nemoj, mene, tata! Stigni ga, tata, ti kaže brže! Ovaj auto ne može brže, tata! Jo, rodio sam kretena! Ovo nije trkački auto! Šta nije? Pokazat ću ti kako se vozi. Buši! Ta noga pritiska kuklung, a ova druga noga ovde pritiska kočnicu. Aha. To je, si zapamtio to? E, pa sad da ponovimo sad još jednom. Vidi ovako. Šta pipa ova ruka ovde? Pipa gas. Pipa gas, da, ta ruka pipa gas. Ova noga ovde pritiska kuplung. Kuplung, tako je, ta noga pritiska kuplung. Ova noga ovde pritiska šta? To je, to je kočnica. Ima ni više da me pipkaš. Pa ne pipkam te, nego ti pokazujem gde se koči, šta ti je? Šta je? Muka mi je, tata. I meni od tebe, budalo! Makso, ti bi Borazoru trebao da oslabiš bar jedno 20 kila. Sale, ništa ne brinju, oslabiću. Od sutra držim strogu dijetu, pijem samo čaj bez šećera. Uostalom, znaš kad ja dam reč, nema problema, to je 100%. Ljudi! Maksa dao reč da će da oslabi bar 20 kila. To je već osmi put. Ajmo opet u poneku paru. Slušaj, glavanja, ako oslabim 20 kila za 3 dana, ima da mi daš ceo honorar, što ne. A ako ne oslabiš, ti meni daješ ceo svoj. Važi. Evo ja sudim. Sudim. Sisi, sisi! Da sad! Onda pritisnem kuplu. Da pritisnem. Bacim u brzinu. Dobro. Pustim kuplu i dodam gas. Daj gas, aj! Jao, sve to opet ti i neke tvoje kombinacije. Ovaj čovjek nam mnogo znači. Pa tebi uvek neko mnogo znači, ali sve to preko mojih leđa. Dasa ima avion. Idemo tamo, sedamo u avion, idemo na sastanak. Pa kakav bre sastanak? Ne znam, ali taj čovjek koji nas tamo čeka, može da nam sredi sve, može u sve da nas baci. Ma šta će meni čovječe bre sveti? Meni je bitno da mene ovde vole. Slušaj, ako sredim angažman, ima da nas prenosi satelit, intervizija, mondovizija, evrovizija, televizija, a? Dakle, da ponovimo. Čim stignu, ja uzimam Brenu. Vi zadržavate ostale dok ne poletimo, je li jasno? Šefe, ne brinite, poznate li nas. Znam, zato i brinem. Žile, koliko imaš ti tog vožnja? O, imam sve moguće modele. Evo, vidiš, na primjer, ovaj. Ovo mi je mezimac u kolekciji. On se puni kroz cevo dozgo. A, kako ti to radi? Jednostavno zategneš oroz, evo ovako, i okineš. Evo, probaj. Sviraj ti, sviraj! Svirnem ti ga, majki, u čarapu. Znaš kad se me obiđeš? Aaaaaa!
Dragiša, Benki! Šta ste svi napoje? Hajde, požuri! Brže! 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 Brže, brže, brže! Čemu se radi? Ne pucajte, platit ćemo šta košta! Koš! Pa je ovde male! Ne znam, tata, vidiš da su svi maskirani. Ko je od vas male? Pucaj! Nije, dalje! Nije, dalje! Ruhukjovic! Grme, zaustavaj spavski auto. Nisam umela da zakočim. Pa kako nisam umela, koliko puta sam ti rekao gde se nalazi kočnica? Pa gde zemaš me, bote, traktor izu ti objašnjavam sad. Ti go Bale. Koji Bale? Pa Brenin momak. Joj, što je zgodan. Bale, Bale, dođi vama. Čekaj me, šta je tebi? Ma jok, bre. Ma, ajde, molim. Ej, bre. Ajde, ulazi. Čekaj, stani, stani. Bale! Jeste vi vozili ovaj auto? Da. Dozvolu? Nemam. Zašto nemaš dozvolu? Pa nisam još punoletna. Milivoje. Dobro, ajde. Mala, pomeri se. Milivoje, sad sam javio da se u Dircima spustio neki avion bez dozvole. Idi, proveri to tamo. Dobar dan. Zdravo. Ovo je naša vedeta, naša zvezda. Znam, Brena. Tačno. Drago mi je. Ja se izvinjam, mi smo malo zakasnili. Ništa, ništa, sve u redu. Izvolite u avion, vaš padobran je tu. A ostali? Ostali treba da nameste padobran. Ja ću to da sredim. Izvolite u avion. Ajmo, momci. Bez nas. A gde su kamere? Nema kamera. Pa što ovo treba da znači? Znači da si oteta, draga moja. Au, mora da je neka greška. Zajebo si nas. Nisam obrazan i sve sam lepo dogovorio. Ti blesao! Idiote! Hajde vidite! Pa razginut ćemo me! Naša Bren, Bren. Ko? Bren. Ja,
može, šefe. Kako ne može, daj mi tu, daj mi ga. Jel ne može, jel ne može, a ne može. Jel ne može što vas plaćam, idioti. Daj mi ga. Druže, komandire, ja i Gaga pronašli smo onaj avion. A tu je neki padobranac. Mi kontrolišemo situaciju. Ovaj trči. Trči, jao. Opet nas je zajebao. Gde je taj panobranac? Na drvetu. Ovo je bio časna reč. Živi, majka. Slušajte, vas dvojica. Ako mi u roku 24 sata ne uvatite tog padobranca, ima vas dvojica da me visite ovde. Da li jasno? Razumem? Mm. I da ti više nikad je bolo napada da nas ovako zajebeš na njih. Ne, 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 drugu nogu. Ljudi, ljudi, ljudi! Tu se raspravljate, suncem ujebem. Nema nam vreme. Brena! Ma neću više da ponavljam. Lepa Brena ne sme da stigne u Dubrovnik. Si razumeo? Ma nemoj da mi se pravdaš, uopšte me ne zanima. I nemoj više da mi se javljaš, pošalji samo telegram sa jednom jedinom rečju da je gotovo. Ajde, basta. Šta je bilo? Petljaju. Petljaju. Ali ne brini. Ti kažem, bit će sve u redu. Biće sve u redu, jeli? Biće sve u redu. Svaki dan slušam jedno te isto. Dokle? Dosta mi je. Kupiš novine, u njima pišu samo o lepoj Breni. Na radiju slušaš samo o lepoj Breni. Na televiziji se samo njeni spotovi vrte. A da je bar nešto vredi. Ne vredi. Nije ni za moj mali prst. Pa nije. Ako je ona lepa Brena, ja sam Ruža Mrak. Jesi, dobrodošli. Oh, ja sam Stejović, upravnik hotela. Mm-hmm. Bio sam malo zabrinut da se što nije dogodilo. Ne, nije. Drago mi je, izvolite da vam pokažem vaše sobe. Imamo bazen, salu za rekreacije, salon, frizerski salon, biljar salon. Dobro večer. Dobro večer. Da vas pitam da nisu slušao neki telegram dolazio sa mene? Ne, nije, ali ako treba ja ću da ga pošaljem. Aha, hvala. To je Bale, Brenin momak. Što je zgodan. Što je zgodan, ali što kaže? Ma šta kažeš? Bih išla ja
Šta radiš ti ovde? Došla sam da te isprobam. Šta da radiš? Hoću da proverim da li je tačno ono što se priča. Priča? Da si dobar u krevetu kao motokultivator. Bale, dođi, dođi. Ljudi! Provera Maksine kilaže! Ajde, ajde! Ajde! 153 kilograma. Ma, 153 kilograma! Ovo vaga ne valja, izmeri meni. 96 kila. Tačno je, majkom. Stani još jedan puta da te ja izmeri. Stvarno, 153 kila. E, a mi ga ceo dan nosili debelu mrcinu. Stani. To znači da za 3 dana moraš da oslabiš 20 kila. A da vidimo kako. Divan vam je bazen. Da li bih mogla malo da plivam? Kako da ne, samo vi izvolite. Želite li neko osveženje? Pa može, recimo, orange juice. Odmah će vam doneti. Hvala. Šta treba gospođici da se donese? Orange juice. Tačno. Svaka ti čas, Bale. A eto. Svaka ti čas. Uf. Ko je? Room service. Vi ste tražili kafu? Kafu? Da. Nisam tražio. Ali dobro, kad ste već doneli, dajte. Molim vas, pa šta to radite? Hoću nešto da proverim. Upravniče, da li ste me zamenili za 15 minuta, nešto mi nije dobro. Dobro, redu, nema probleme. Hvala vam.
Pa, pa srećo, bravo. Telegram! Telegram? Kakav telegram? Pa vi ste pitali da li je stigao telegram za vas. Jesam, je li stigao? Nije, ali zato sam stigla ja. A? Jo, gospođo, molim vas, imajte obzira. Ja sam jedan jako umoran čovek. Si jedan jako zgodan dečko. Ajma, nemojte uterivati, sad nisam baš toliko. Da nisi tako zgodan, zar bi Brena ludela za tobom? A ne, ne, to je, a mi smo samo drugovi, to je bio štos. Taj štos kod mene ne pali. E, jebik. Dobroveče. Dobroveče. Izvinite, da li je ovde ocela lepa Brena? Jeste ocela, gospođice. Da li imate slobodnih soba? Jednokrevetnih ili dvokrevetnih? Pa sve jedno. Breno, molim te, otidi do kockarnice. Nije mi što će oni jebive tri pare da pogube, nego što će ostati tamo do zore. Pa pusti ih, molim te, pa nisu više deca. Jesu, a sutra nas čeka težak dan. E, fino, idem i ja da probam sreću. Gospođo, hvala vam najlepše, ali molim vas, pustite me samo malo da se povratim. Tu si, zavodniče. Govori, gde je moja maloletna čerka? Vaša maloletna čerka, jel vi ste na gospođu? Kurvarni bludniče, govori, gde mi je čerka pre nego što ti prasvira mozak. Ja će putem. Jeli, kako ide? Ja, ne pitaj. A da probam i ja? Probaj, pa ćeš da vidiš. Uhvatili smo otpičare. Gde su? Na recepciji, čuvaj Gaga. Štice! Zdravo, Milivojević. Milanović. Pošćajte ovo, mli vam sunce krajsano. Samo moj. Oh.
Draga naša Breno, dobro došla u ovo naše mesto. Mi želimo da ti uručimo jedan skroman poklon. Cisterna sa naše domaće vino. Ali šta će mi to za Boga, Milo? Čuti, popićam. Mala pažnja, malo vina da se razveselite. Ali ja stvarno to ne mogu da primim. Ja ne znam ko bi mi to vozio. Ja ću da vozim. Ena, daj da te čika poljubi blago meni. I ja sam deda Vukašin. I kad sam doživao da poljubim Brenu, ne žalim da umrem. Nemam drugo šta da ti dam, pa reko ovo hrabi. Ama ljudi, šta je vama, šta da radim ja sa ovim? Uzmi, to je dobar što za reklamu. Ma šta da radim? Da buziš mlijeko. Tačno. Da, da. Samo bi... Kakav što, Osbar, neću više, nisam da se sastaje. Ali ono strašno puno znače, veruj mi. E, ako ti puno znače, onda im ti lepo pevaj. Molim te. A u sobu ovdje što si mi dao pored ulice? A za sobu ćemo lako, evo ti ključevi od moje sobe, ja ću ostati ovdje. Večeras moraš da izvedeš ovo, molim te. Ali kravu da vratiš onom ludom čiči. Vratit ćemo je zajedno, važi? Gdje smo bre mi ovo sve? Evo, meni moje Brene. Dobrodošla. Dobar dan, Čiča, dobar dan. Evo, ja sam došla da pozdravim i vas i vašeg unuka. I naravno, Čiča, da vam vratim kravu. A neka, neka, samo da si mi ti došla. E, hajde ti, izvolite. Hajde. Hajde, ulazi. Makso, daj kravu. Evo je. Pa nije ovo, nije ovo. Nije ovo. Narode, narode. Drugarica Brena je lično došla da mi ukaže čast i poštovanje. Hvala joj. Ali ima još nešto, narode. Lepa Brena će sad i da nam otpeva nešto. Ma kako pevanje, ona dolazi u obzir. Stari, o tome nije bilo reči. Kako? Mi smo ovdje zbog krave. Dobro de, ajde, tvoja volja, slušaj. Ali ako hoćeš da mi se komšije celog života smeju, onda nemoj da pevaš, eto ti šta da pevaš. Ja, Čiča, mnogo si opasao, mnogo. Pa sad. Nego, ajde pevaću, ajde. Ajde, ajde. Lukaši, doveo sam ti moje dve krevi. Ali da znaš, zajedno si. Nemoj da se ljudi, nemoj da se ljudiš, Radovne. Reč je reč. Jesmo rekli u po dve krave da će Brena da mi dođe u Avliju, jel tako? Tako, jel si me zajedno? Mala za mene škola bila nije, nije opak ni ujuča što utiđen nije. Dok su odlikaši vidjeni na delu, turicama ja sam trčkala po selu. Dok su odlikaši sedmorica za stolom. Ona trojica u sredini su najvažnija. Ne brini. Mene se tada svi redom odredi, vlasti kreme tove na meni ispredi, i dok su zbog mene
ti moje zlato, na ruci ti spavam, ja te obožavam. Posle ovoga dolazim kod tebe u sobu. Jel, a što? Malo prodiskutujemo. Pucnut ću tri puta u vrata. Jel ovako? Odlično. Kucni tri puta ovako. Hvala, bilo je dobro. Laka noć. Pravo je da se mi malo zavarimo. I zaslužili smo. Zaslužili. Čekaj, ajde, čekaj, ono su tvoja kola tamo. Ajde. Laka noć. Laka noć. Napravi jedan krug, pa se vrati u hotel da zeznemo drugove. Hajde, napravi jedno dva kruga, pa se vrati u hotel. Stani! E sad rikvercom u hotel. Ti u Breninoj sobi. Ovo je moja soba. A gdje je Brena? Mi smo se zamenili, ona je sad u mojoj sobi. I zna neko za tu zamenu? Ja mislim da ne zna niko. Odlično, sad prošete. Gdje mi šetam? Bilo gde. Čekajte, ljudi. A već ćuti, bjegajte. Ljudi, pa... Brzo, čekaj, brzo. Gajte, gasi svetlo i u zasudu. Izvinite, u kojoj sobi je onaj muzikant? Koji muzikant? Ma, pokaži sliku, ne? E, taj. Bale. Taj, taj. 317. E. Ma, da ću ću, štrojem. Ništa skrivoj. Garci u Dragišinom apartmanu. Možete farili dlaka zgrađe. Dođi vamo. Dođi mi gaj. Sve ću. Praznim onu cisternu. Ajde, uzi. Ajde. Sad. Sad. Sve, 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 sve. Tup-a-tup-a-tup.